Hvala, ja sam iz Bele Palanke, iz teniskog kluba Niketa Remezijanski. Utisci su odlični, turnir je lepo organizovan. Svi učesnici su dobili majice za početak, što svaka čast to nema nigde. I ovako, konkurencija je super bila, teška i to je to. Očekivali smo veću borbu u finalu. Bila je velika borba, možda rezultat to ne pokazuje, ali je bilo naporno baš.